čovek se ne, da je čovek ovaj, kako da kažem, nije profit, pa da se zasiti sa malim, da to jedno, dva put uradiš, pa da kažeš malo sam se dotkrapio, nego ideš sa više, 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 i dok ne. Iako i tu ima i druga strana medalje, M to ne radi, a opet neki će pričati da to radi.